Evro je jedina zvanična valuta na Kosovu. Dinar odlazi u istoriju. Tako će izgledati platni promet na Kosovu od 1. februara, objavila je Centralna banka Kosova. Šta to znači za Srbe koji žive na Kosovu i Metohiji, primaju zaradu u dinarima? Kako će funkcionisati platni promet sa Kosovom? Šta to znači za privredu? Ali i da li je ova odluka više politička nego ekonomska? To pitamo Dušana Janjića iz Foruma za etničke odnose i Ljubodraga Savića, profesora sa Ekonomskog fakulteta u Beogradu. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Profesor, prvo vas da pitam, je li ovde sada govorimo o ekonomiji ili politici? Očigledno ima jedno i drugo, samo što imam utisak da je politika ipak u prvom planu, a ekonomija je sporedna. Da, gospodine Janjiću. Pa da, ovo je jedan primer politike koja siluje ekonomiju. Ali na kraju efekat bude ekonomski. Posledice, da. Da, kakve su posledice? Da li to, na koji način će se ovo reflektovati na Srbe na Kosovu? Pa mi smo u nedavnoj prošlosti već imali jednu situaciju sa onim carinama, 10%, 100%. Ništa se neće, da kažemo, manje loše desiti po Srbe, Srbiju i ljude koji žive pre svega na Kosovu. Pri čemu su, naravno, različite mere. Ipak je ono bilo ili se odnosilo na manji broj ljudi, samo one koji su trgovali. Danas će ovo pogoditi praktično svakog građanina koji žive na Kosovu, ili većinu građana, ljudi koji primaju plate iz Srbije, penzije, ljudi koji funkcionišu sa državom Srbijom. Da li će oni biti siromašni? Pa neće biti siromašni. Mislim, naće se neko, verovatno u početku će biti, ajde da kažemo, neki problema dok se uhoda. Naće se, uvijek se pronađe neki mehanizam, pa znamo kako je bilo u Crnoj Gori. Na kraju krajeva i Srbije, mi to hteli da priznamo, ali ne. Meni kao Srbina ne odgovara sve ovo što se dešava. Ali to je jedna mlada država koja traži svoju samostalnost. I u stvari sve ove mere nisu najbitnije za albansku stranu. Za njih je najvažnije pošalju poruku Srbima na Kosovu. Vi niste dobrodošli. I svaka mera naredna koja se donosi u stvari je usmjerna i prema državi i prema građanima. Pre svega prema građanima, da se pitaju ljudi šta je sledeće. Jer već dugo vremena slušamo, čitamo i gledamo kako se odnose prema srpskom narodu. Ali i s druge strane, to je poruka za državu Srbiju. Ne imate više državnost. Ne, to je sad, ajde da kažemo, jedan par rukavica, drugi. Sve ovo što mi radimo je svedeno na to ili vodi ka tome da vi jednog dana priznate nas kao ravnopravne partneri, kao državu. Kada to bude, bit će nekih, ajde da kažemo, sitnih čarki, ali u suštini situacija se normalizovati samo vjerovatno bez Srba na Kosovu. Da. Gospodin Janjiću, koliko ovo je bilo izvesno? Ili nas iznenada? Zato što na osnovu izjava, pre svega premijerke, čini se kao da je ovo nešto čime nas je Priština iznenadila. Pa moguće da je Brnabićku iznenadilo nešto što traje od 2003. Ona je dobra spavač što se toga tiče. Znači, od 2003. je vlada Kosova bila u situaciji da donese odluku koju je nametnula Evropska unija. Jer ona je tada u okviru UNMIK-a vodila privatizaciju i ekonomiju, odluku po kojoj iz platnog prometa se isključuje albanski lek i dinar. Jer lek je provalio tokom zadnjih godina ratovanja i ostaje evro. Znači, to je bilo jasno. Drugo, bilo je jasno da ta situacija nepostojanja direktnog platnog prometa, jednog neintegrisanog platnog prometa, gde zapravo su stradale pre svega firme, kompanije vezane za Srbiju i privatni biznis, nije mogao biti podržan tom voljom države, jer bankarski sistem, banke Srbije su radile samo na severu. One su vrlo brzo isključene. Dakle, tu je bio stvoren jedan ambijent u koje je oštećenje najveće bilo za proizvođače iz Srbije. Zatim, plate ljudima u dinarima, penzije i ostalo, to je išlo tako. Ali objektivno, u svim tim studijama koje smo radili, 17. međunarodnim domaćim, mi smo tražili od vlade Srbije da počne razgovore o platnom prometu u okviru Briselskog sporazuma. To je Ana Brnabić izbegavala i pre nje, drugi od 2003. I naravno došli smo u ovu situaciju da je ovo sada, da skratim priču, mi ćemo imati još stotinak ovakvih mera. To je sve ono što je moglo da se dogovori ili započeto, pa nije završeno u pregovoru. U zadnjim mesecima su oni posle Banjske mnogo. Petkovića ćuti. Ana priča, iznenađuje se, Vučić se kandiduje za nagradu koja je već dobijena. Bahtisari je dobio Nobela. Nema više Nobela za Vučića. Žao mi je, nije bilo ni za Dačića.
može da isporuči šta god hoće. To kažete na tvrdnju predsjednika da prizna Kosovo da bi dobio Nobel? Ovo kažem, evo, da ga relaksiramo. Nećeš dobiti nagradu, nema. Ne može za jedno isto delo dve kazne ili dve nagrade. Ali šta je poenta? Poenta je da mi sada dolazimo u situaciju da se nama nameću rešenja koja nisu tako loša. Koje nisu tako loša, ali o tom u drugom delu. I naravno, nameće nam se ta politička priča kako Srbi obični stradaju. Pa zašto stradaju? Što vlada nije spremila, nije imala plan B, nego je plan B sad povukla Evropska komisija preko Centralne banke Kosova da skrati rok, da će oni njima 2-3 meseca još da penzije ovo doture preko poštanske štedionice. I to je sad izmišljanje priče o ugroženim Srbima. Pa Srbi su 20 godina držani u jednom sistemu koji nije zdrava ekonomija. A sve je rađeno zbog ogromne korupcije, ogromne para. I da samo završim, neke procene su govorile u zadnjim godinama do 8 milijardi evra. Nikad vlada nije reagovala s tom podacima da je oprano novca preko Kosova. To je novac koji uopšte nije vidio Kosovo. Tako da... Državnih para, 8 milijardi evra državnih para je kao bilo namenjeno Kosovo, nikad nije stiglo do njega. Pa, papirima je išlo. Da ne pričam sve kako idu papiri, ko god je nešto radio na Kosovo, u Crnoj Gori dan danas isti promet, isti način ponašanja, ali objektivno da kažem, da, Srbi će se navići. Da. Mora da se navići, nema izbora, tamo žive. Oni koji neće da žive ili došli u situaciju da im je bolje, izvesnije da žive u Srbiji, što je mali broj, će napustiti Kosovo. I to je jasno. A kako će izgledati, profesore, to navikavanje? Evo, spominjemo platni promet. Šta to sada znači za platni promet? Za neke male privrednike koji tamo rade? Ako donesu odluku, ne možeš da trguješ u dinarima, ne možeš da trguješ u dinarima. Ali sad i da čak i da pređeš na to, to je vrlo jedna komplikovana operacija koja ne znam kako će to sada se izvede, pogotovo što država Srbije očigledno nije raspoložena da primeni tu meru. Šta sad znači za običnog čoveka? Možda je rešenje da pređe u Srbiju pa da podigne penziju u dinarima. Ali kad podigne penziju u dinarima, dinarima na Kosovu ne vrede. Šta je uradio s tim? Da li će ga albanski carinik zaustaviti na granici pa reći čekaj bre, otkud tebi dinari? To na Kosovu ne funkcioniše više. Dakle, ima mnogo više pitanja nego što ima odgovora. Ništa u ovom trenutku zapravo ne zavisi od Srbije. Nažalost, se zavisi od one druge strane koja naravno ne donosi te odluke samostalno. Mi sad treba da očekujemo u stvari od Prištine da ona napravi način na koji će sad ovo funkcionisati, ovaj tranzicioni period. Ma oni su rekli, nema šta oni, što se tiče njihove strane, njihove mere, ona je vrlo jasna. Od 1. februara trgujete, platni promet se odvija u evrima. Ko je raspoložen to da radi? Pa neće. NLB banka će se povući do 1. februara, oni su to najavili. To sam da vas pitam, poštanska štedionica i bivša komercijalna, odnosno sada NLB banka. A ovi će se povući. Ali gledajte, i oni isto ne mogu ništa uraditi. Ja verujem da će u početku biti neka posrednička banka, da će država Srbija uplaćivati neke novaca nekoj banci u Crnoj Gori, na primjer. A oni iz Crne Gore transformisati, ali to će ići u evrima. Zašto u Crnoj Gori ne važe takođe dinari? Nigde ne važe dinari. Prosto kao zemlja smo zatečeni jednom situacijom. A da li smo morali da budemo zatečeni? Šta je to što bi, evo malo pre što je gospodin Janjić rekao, da je napravljena strategija možda, da smo ranije prihvatili realnost, možda bi Srbima bilo lakše? Ma odgovor je vrlo jednostavan. Ja sam rekao već u prethodnoj priči. Ako Srbija prihvati kosovske uslove, znači priznavanje države Kosova, stvari će biti potpuno drugačije. Znači, mi smo negde zaglavljeni. Ja razumijem što priča gospodin Janjić. On je čovjek sa tog terena, on to mnogo bolje zna od mene. Ali ja gledam odavde iz Srbije. Znači, meni je tako to izgleda. Znači, sve ovo ima, ne radi to samo albanska strana, odnosno prištinska strana, to rade Evropska unija. Ona pritiska Srbiju preko Kosova, to je potpuno jasno. I samo jedan izlaz postoji, a koji Srbija ne može da prihvati u ovom trenutku, a to je da prihvate realnost. Da priznate državu Kosovo, da prihvate sve njihove institucije, da prihvate platni promet kako funkcioniše i taj narod tamo će imati opet neki problema, ali ne ovakvi problema. A to država Srbije u ovom trenutku iz više razloga ne može. I to je ta pat pozicija u kojoj će najveću štetu trpeti građani Kosova, pre svega, a boga mi privrednici s ove strane, a i verovatno i s one strane. Kako će se to odraziti na privrednike koji posluju? Pa ne skiram se ja mnogo za njih. To je ipak, to je narod koji funkcioniše. Ali znate šta, vi navodite NLB banku. Oni sada zatvaraju neke svoje filijale. To je verovatno gubitak za njih. Šta mislite da će nekom preduzeću biti problem da to radi preko neke crnogorske banke? Nema oni taj problem.
To će biti problem za državu. Država je institucija, znači, a ovo je ipak jedna banka. A privrednik ili privatnik je jedno preduzeće. Kome skoro sve jedno, može se mu lakše taj promet ići preko neke crnogorske banke. Znači, neće oni biti u velikom problemu. U najvećem problemu će biti građani koji su na kraju krajeva dosta živjeli. Neki ljudi su živjeli, ne tako mali broj. Oni su u ovom trenutku zabrinuti. Zamislite ljude, hajde ovi gore na severu. Mislim, ja se izvinjam što govorim o Kosovu. Gospodin Janjić to mnogo bolje od mene zna. Zamislite one ljude na jugu dole. Pa gde će oni dodu da prime? Da pređu? Koju granicu da pređu? Mislite da će dok se ljudi tako snalaziti, da odu, čekajte, da prime penziju, pretvore u evre i vrate pa se u Srbiju? Pa nemate rešenje sada. Koje rešenje imate? Ako se ne dogovore za ovih nekoliko dana ili vratno se to možda malo produžiti, koje rešenje? Vi morate da živite, da biti penziju. Razumete? Gde će onaj ide tamo iz centralnog dela Kosova? Kuzi ide da to prime? Ovo je možda iz severnog dela može. I možda je država, možda kaže, pa čekajte, mi ćemo vam plaćati u eurima. A da li to može po kosovskim zakonima tako da bude? Ne znam, vjerovatno ne može. Dakle, prosto jedna pat pozicija za koje samo postoji jedno rešenje. Priznajte nas, sve će biti sljedećeg dana kako treba, Srbija to ne može da uredi. Da. Kakve će političke posljedice, gospodine Janjiću, imati ova odluka? Premijerka kaže, nema ništa posle ovoga, nema ništa od dijaloga Beograda i Prištine. A kao bilo je pre toga. Da, pa mislim, stvarno, tužna je situacija, morate se smijete na takve izjave. Ali hoću ovo da kažem, da nisam ja siguran da Petković i Ana Brnabić već nemaju ceo paket ovih, kao se upućava za izvršavanje. Ali se to krije od naroda. Krije se. I to je ono što vređa mozak. Vidite da rade protiv vašeg interesa, da vas dovode stalno u te šok situacije. I onda od jedan puta nema rešenje, ljudi neće biti penzije, ovo ono. Sigurno da imaju uredbe, sigurno da su bili obavešteni. O tome je Vučić govorio još pre jedno 20 dana. Pa dobro, mora država imati neko rešenje. O tome je razgovarao i pre, a i sad verovatno tim palijativnim merama sa Lajčakom, to je neko produženje od par dana. Uzmimo primjer NLB banke. Mi stalno živimo u svetu koji više nije davno, nije realan. NLB, komercijalna banka, više nije srpska banka. To je banka malih akcionara. Konkretno na Kosovu. Tu banku većinski vode ovi akcionari iz Kosova. Sa svojim privatnim kapitalom. I kada je trebalo to da se radi, na primjer, menadžment i ostalo, oni su to vodili. Nije to rađeno iz Beograda. Dakle, oni su iz svog ekonomskog interesa odustali. To je mali promet, a da se vi svađate s ambijentom u kome radite, to je loše za banku, za njene i ulaganje u kredite i ostalo. Drugo, u ovom celom slučaju, ono što ja kažem, odgovorno da nema, to je smeštanje ovog malog detalja u veliku sliku, međusobnih potraživanja. Ogroman novac odlazi, već 20 godina. I preduzeća se privatizuju, nema tih para od EU. Gde su pare koje je EU trebala da plati radnicima i drugima? Odlazi imovina, prodaje se preduzeća. Sva preduzeća KPS je od 2013. A neka i u zadnjim mesecima stavlja pod strpce i ostalo pod kontrolu. U čemu je reč, da skratim, politički? Završena je borba za vojno-policijsku kontrolu severa i sada se uspostavlja ekonomski i politički suverenitet kosovske vlade na celom teritoriju. Sad mi možda pričamo da li je povlačenje Srba iz institucija, da li je barikade, Banjska, da li je to po teoriji zavere koordinirano? Sigurno nije koordinacija na liniji Kurti Vučić, ali preko Queen grupe, sasvim moguće. Je sve to učinjeno da se stvori poligon, da ovo može da se radi? Da, politički, da vam kažem. Znate na što sad liči vlada i to je najopasnije za budućnost. I narod Srbije. Narod Srbije, ja govorim sad o reakcijama, ovo sad postoje unutrašnje političke probleme. Ovo sad liči na ono Putinovo pašče koje se gura u vodu kad je pokazio ono Vučiću koliko možda izdrži. To je jedno nametanje rešenja koje ti ljudima nisi objasnio, nisi i pripremio i stvaraš tu predstavu da je Kurti pobedio sa svojom genijalnom politikom reciprociteta, a Srbi su gubitnici koji moraju to da gutaju. Govorimo o Srbima u Srbiji,
a to znači i Srbi sa severa Kosova, moraju to da gutaju jer u vladi nema ovde demokratije, nema javnosti. Da li, i završam, evo meni neka kažu, ko je u pregovaračkom timu Srbije? Da mi kažu šta je Petković radio od Banjske do sada, kad je cela mapa puta dogovorena. Ovo se radi po dogovorenoj mapi puta. Pa šta onda znači? Evo, prvo su tablice, dinari. Znate šta to znači? Kukulele. Jer sad mora da se ta realnost prizna. Ana Brnabić je direktno to, indirektno priznala onim pismom zameniku direktora, možete misliti, servisa za spoljne poslove, da se kaže da će Srbija da u prvoj rečenici da primeni sve što se obavezala, govorimo o sporazumu. Nema nikakav francusko-nemački predlog. Od februara 2023. imamo sporazum o putu ka normalizaciji, o mapi puta. Nema ohridski sporazum. Dakle, stalno se manipuliše. A znate da šta kad dođe ta verifikacija, to je taj sad period, zato se i tolerišu sve ovi manifetluci sa izborima, bit će kukulele, evo šta kaže Jim O'Brien, neka uđe i opozicija u vladu. Da uđete lepo, pa da zajedno, što je možda i pravedno. Pošto i Demokratska stranka imala svoje zasluge tu i Koštunicina. I uđite svi, brate, političari, pa progutajte tu žabu, kako je govorio. A žaba je ovo što je Ljuba rekao. Kosovo ima ekonomski suverenitet i politički i policijski. Ostaje samo vojni. Trenutno je prenet na KFOR. KFOR će ga vratiti na kosovske bezbednostne snage. A koliko zbog ovog plasiranja ovih neprijatnih političkih istina trpi ekonomija, a u krajnjoj liniji i taj obični korisnik? Sve vreme se govori o tome kako zapakovati javnosti nešto što je neprijatna istina i onda se plasira to kao ad hoc mera, iznenadna. Dobro, ovo su opšte teme, mislim, o kojima debatamo na televiziji. Obično svet funkcioniše drugačije. Koliko ja znam, pisao sam jedan tekst davne, 2006. godine, o zarabljenoj imovini, srpskoj imovini na Kosovo. Ja sam tada došao u, da kažemo, moru oskudnih informacija koje sam tada imao, da je to negde oko 12 milijardi dolara. Naravno, tu ima raznih stvari. Nije to da ne razumeju ljudi da je to neki novac koji tamo stoji na nekom računu pa ga treba preuzeti. U svakom slučaju, Srbija je već više od decenije i pol, možda skoro i dve decenije u defanzivi na Kosovu. Ovo je samo jedan završni čin. Kako je zarobljeno? O kojoj imovini govorite? Znate kako. Prvo imate imovinu, privatnu imovinu. Ja sam gledao tamo katastarski srpski narod na Kosovu je bio većinski vlasnik kosovske zemlje, 55%. Zatim imate privatizaciju koja se sprovodila na kosovski način. Mi smo, naravno, ozlojeđeni privatizacijom u Srbiji, a kad bi ljudi znali šta se tamo radilo, onda bi se tek prekrstila na jednom, čak i oni Albanci bi se možda prekrstili. Šta se dogodilo? Pa niko nije obavestio ni jednog srpskog radnika, ni jednog građana da ima pravo. To je zakon koji je u tom trenutku važio i za Kosovo i za Srbiju. Ono što su naši radnici imali pravo, naravno i naši radnici ostali kratkih rukava, ali tamo verovatno niko ni jedan cent nije naplatio. Zatim, kolika su ulaganja Srbije preko Fonda za razvoj? Zatim, Kosovo je uzelo, ako se sećam dobro, 1,5 milijardu dolara kredit koji je garantovala Srbija, koji, ja ne znam da li, više nema informaciju, ali mislim unazad nekoliko godina sve kamate... Kosovska vlada je uzela kredit, a garant je bio Srbija za Kosovo. Srbija za Kosovo, to je u bivšoj Jugoslaviji. Da je Srbija vraćala te anuitete, ne znam da li možda i sada to radi, ali unazad možda nekoliko godina. Dakle, čitav niz tih stvari fabrike, ko je izgradio Trepču? Ko je izgradio Obelis, ko je izgradio telemetrane. To je bio jedan, onaj fond solidarnosti za ubrzavanje razvoja nedovoljno razvijenih republika i pokrajine Kosovo. Kroz taj fond je prošlo oko 12 milijardi. Najveći deo tih para, ali to nije samo srpske pare, to su zajedničke pare, bivše zajedničke države, je otišao na Kosovo. Kosovo je dobijalo više od jedne trećine para iz tog fonda. To su ogromni novci. Kosovo je bilo siromašna zemlja, možda najsiromašnija u Evropi. Znači, to je ogroman novac koji je Srbija uložila na Kosovo. Šta je Srbija dobila od toga? Mi smo iz svega izašli kratkih rukava. Mi svakog dana, bukvalno, ne mislim bukvalno, figurativno, mi imamo informaciju, neka nadležnost je preneta na Kosovo, neka srpska imovina je otuđena. Naši ljudi, koliko je ljudi tamo pobeglo, koliko ostalo privatne imovine, koliko ostalo zemlje, koliko ostalo kuća, koliko infrastrukture koje je Srbija napravila. Kosovo je bilo siromašna zemlja. To je postojala solidarnost na nivou bivše SFRJ. Svega smo se mi toga lišili, ne što smo hteli, nego zato što smo silom prilika došli u takvu situaciju.
I to je jedan put bez povratka, nažalost, ja sam kao Srbin, to moram da kažem, nažalost. I apsolutno se slažem. U suštini, moji zlati borci bi rekli, spašavaj šta spasiti možeš. Srbija tu nema, sad možemo mi da govorimo... A šta se sad može spasiti? Samo da vam kažem. Možemo i sad da govorimo o, da kažemo, o greškama jedne vlasti, druge, svi su grešili. O Slobodana Miloševića je pa ovamo, neko više, neko manje. Ali evo, rekao bi srpsko pitanje i trebalo bi da bude izvan interesa, političkih interesa svih ljudi. Sada je vreme u kome u stvari treba da spašava što se spasiti može. Nažalost, ceo svet, barem onaj razvijeni deo sveta, šta nama znači ruska podrška i kineska podrška kad imate tamo američke vojnike i kad imate evropsku upravu ili šta znam šta sve još. Dakle, moramo da razumemo kao Srbi da, drugi put kažemo, ponekad se mora progutati i žaba. Ali je bitno šta si sa tim gutanjem uradio. Dakle, negde moramo ipak prihvatiti to realnost, ali ja moram da opet da kažem, mi imamo jednu političku realnost u Srbiji i jednu onu ljudsku. Većina ljudi to razume kao problem za koje nema. Ima 100, da kažemo, problema, a nema čak ni jedno rešenje. Ali imate ovu nesretnu politiku koja gura ljude da ponekad, sad ja ne znam brani političare, da rade nešto što zapravo ne misle, ali to je realnost. Realno će od 1. februara znamo kako izgledati. Hvala mnogo što ste ovog jutra govorili za Probudi se. Moji gosti su bili profesor Ljubodrag Savić sa Ekonomskog fakulteta i Dušan Janjić iz Foruma za etničke odnose.